Dobro večer. Ovo će biti još jedan kratak video u seriji koju sam ja nazvao Pitanje i odgovori pravu u centar. I bavit će se jednom problematikom ili polemikom ili diskusijom, da kažemo malom temom, ali velikog utjecaja, koja se zove strah ili kako savladati strah, šta je to i tako dalje. Znači, govorimo u okviru suptilnih iskustava, drugim rečima snovi, lucidni snovi, vantelesne iskustva, mentalne, astralne projekcije, znači meditacije, bilo kako izmenjeno stanje svijesti, da kažemo, tog tipa. Znači, ja bih želeo da ovu temu razjasnim još jednom u kratkom videu, što će možda biti mnogo bolje, gdje ću bukvalno direktno o tome govoriti i ja bih želeo da budem savršeno iskren sa vama, sa kim god gleda ovo, sa tobom, to jest. Ne bih želeo da okolišamo o ovoj temi više, pošto sam ja jako puno pričao o ovome u jednom ili dva videa i u gostovanjima raznoraznim i tako dalje. Htio bih da kažem bukvalno srž svega toga, poentu u suštini, bez ikakvog okolišanja, zato što okolišanje je vezano da neko lakše samo prihvati to. To je sve, to je jedini razlog. Sad ovako malo direktnije, otprilike za ljude koji malo im je muka tog prilagođavanja, jednostavno bi da reše tako nešto. Znači, uzmimo za primjer čoveka ili djevojče koji imaju jako ružne snove, recimo. Ili imaju iskustva negativne prirode koje su, na primjer, suptilne iskustva, vantelesne iskustva, neko ih napada, otima, nemam pojma, želi da ih povredi, svašta im loše, ružno priča, ili oni jednostavno gledaju neku ružnu scenu, može tako da se kaže. Ili možda scena je normalna, ali se jako loše osjećaju. Ja pričam o suptilnim iskustvima. Znači, ne pričam o fizičkoj nekoj interakciji sa nekim drugim. Vi sami sad zaključite da li to može jedno na drugo da se primeni, ali ja pričam o suptilnim iskustvima. Znači, imamo nekog sa takvim problemom. Recimo, ode da spava, doživi paralizu sna, ne može da se pomera, ne može da priča, ne može ništa, može samo da diše i da gleda. I vidi, prilazi mu nešto crno, razumeš, čuje korake neke, neko ciči, neko vrišti i tako dalje i naravno uplaši se toga jako, ali nikako ne može da se trgne iz toga. Onda to traje neko vreme dok konačno se ili ne probudi ili ne zaspi ili tako nešto. Ljudi koji doživljavaju tako nešto, to se ukratko zove ta paraliza sna, o tome sam jako puno pričao i to je stanje gdje čovjek sa svojim sopstvenim umom i mentalnim energijama stvara tu situaciju nesvesno. Znači, drugim rečima, on to ne želi, ali to se svakako pojavljuje zato što je to nešto potiskivano u njemu jako puno i onda je pronašla način da izađe iz njega dok je on u tom izmenjenom stanju svijesti. Znači, može da se pojavi fizički ispred njega, znači u tom stanju njemu to izgleda fizički, stvarno, to je to. Znači, drugim rečima, to je nerealna pojava nekog našeg unutrašnjeg, znači strepnje, straha, negativnih uverenja, svega onoga što mi ne želimo i ne volimo i ne bismo htjeli da nam se desi. Sad to sve izlazi da nam se pokaže, razumete, da konačno to možemo da prevaziđemo. Znači, drugim rečima, to je fenomenalna prilika da se takve stvari prevaziđu. Znači, vi sad ako sad pobedite tamo tu nekog đavola ili se dogovorite nešto sa njim, ne znači to sad da ste vi to prevazišli. Nego to znači da ste vi sad prevazišli taj neki strah od tog nekog đavola, nego ko zna šta taj đavol predstavlja za vas što ga vi vidite. Razumete? Ili bilo šta drugo što vidite. Znači, ko zna kakve emocije u vama to izaziva, osjećanja, kakve misli izaziva u vama, koja sećanja, znači, dodiruje. Znači, vi kad prevaziđete to, vi ste sve to rešili. Niste vi rešili samo zato, sad se više ne plašim tog oblika, imat će neki drugi. Znači, vi postajete u suštini neverovatno hrabri, ne mogu da kažem neustrašivi, ali izuzetno hrabri i stabilni mentalno i emotivno počinjete da budete, mislim, u ogromnoj meri to i jeste kad to prevaziđete. Razumijete? Znači, to je neki bukvalno nesvesni rad na sebi koji vas primorava na tako nešto. Čovjek naravno može da se svesno bori protiv toga i što je najtužnije, on može da uspe u borbi protiv toga. Znači, čovjek kad se bori protiv takve stvari i uspe da se izbori, drugim rečima i dalje se plaši, ali to mu se više ne pojavljuje,
To nažalost neće više tu da mu se pojavi tako često ili uopšte, ali će zato da mu se manifestuje na druge načine. Možda u fizičkom svetu. Možda neće da vidi tako nešto strašno, ali dešavat će mu se strašne situacije, ne zato što je on to sad privukao ili je zato što on to želi, nego iz nekog razloga, znači to u njemu pokušava da izađe, pokušava da ga osvijesti, pokušava da to nešto što ga boli, što on krije da ga boli, što je neke unutrašnje prirode, emotivne, znači mentalne, neke tragedije ili šta god da je u pitanju, to pokušava da se razreši, da se izbalansira unutra. Sama duša čovjeka pokušava da se izbalansira. Međutim, mi to sve su ne dozvoljavamo mentalno i šta se dešava onda? Taj balon se pumpa i negdje će da eksplodira. Razumete, ne mora bude neka katastrofa, ali dešavat će se gluposti. I zašto ne bolje u ovakvom iskustvu da nam se to desi, da smo 100%, milion posto sigurni, ništa nam se neće fizički desiti, ni mentalno, ni emotivno, uzbudit ćemo se, plašit ćemo se, ali kad prevaziđemo, to je to. Nego da sad u fizičkom životu doživljavate neke gluposti od strane nekih situacija, drugih ljudi ili vama nešto fizički da se desi, što ćete morati poslije godinama to da razrešavate. Razumete? Znači, nemoj da budemo toliko grubi i gusti sami prema sebi i prema životu, da nam treba da nas život oleši od batina da bi skontali samo jednu najnormalniju stvar. Da je ok ako smo mi slabi. Ok ako nešto ne možemo trenutno. Ok ako se plašim toga, evo ja pokušat ću da bez obzira na strah uradim to. Razumete? Znači, nije ništa smak sveta, ako što kažu. Nema veze, to treba sve, nek se desi, brate. Nek se desi. Znači, vidjet ćemo, uradit ću sve što mogu, ako mora da se desi, nek se desi, ali ja ću raditi sve u što je u mojoj moći da to bude sve kako treba. Razumete? Znači, potreban je da se zauzme taj stav, da se dobije, drugim rečima, malo snage, malo hrabrosti te unutrašnje, bez obzira kakve god da nam dolaze izazovi, da mi želimo i možemo da izađemo u susret tome. A da li ćemo mi da uspijemo, to ne garantuje uspjeh. Da ćemo mi da se izborimo s toga, ali garantuje da nekako ćemo mnogo lakše da prođemo kroz sve to. Drugim rečima, postaćemo zreliji čoveče. Razumete? Znači, to je samo to. Zato sam htio da započnem, da kažem sa ovima, da već je 7 minuta je nešto prošlo u ovom kratkom videu, da vam kažem da što se tiče strahova, bez obzira, evo, recimo sanja neko nešto sad, nešto loše i sad se pita zašto ja to sanjam, pa gdje je tu koren, sve su to ok pitanja. Nisu to loša pitanja, istraga je super stvar, ali ja vam kažem, to su nebitna pitanja. Zašto se ja sad plašim toga, pa ću ja sad ne nazovem zašto, pa kad ja dođem do razloga zašto je zato što je to neka trauma iz djetinjstva, kako da razrešim tu traumu, to samo dovodi do tog nekog uzroka. Ali vama ne treba u suštini da vi znate ništa o tome, vama treba da se vi rešite toga. Vi hoćete da se rešite toga, zato vi hoćete da znate šta je to. Zato što vam smeta. A ja vam sada kažem, znači postoji vrlo divan način, znači ne jedan, ima ih dosta, ali ovo je jedan od tih načina kako možete da se rešite. Znači nema veze kojeg straha, kakav god da je strah u pitanju, sve što vas plaši. Znači da postanete hrabriji, da vam se strah pretvori u neku vrstu malo i uzbuđenja kad se to nešto desi. Kao nekog izazova koji vi znate da možete da izađete u susret, ne biste vi to, ali ako već tu dođe, nema problema, možemo mi to, nije to problem nikakav. Znači prosto da se promeni taj način gledanja na stvari. Znači, sjetite se i sami, kad ste bili, recimo, kad ste bili deca, evo sad, osim ako deca ovo ne gleda, recimo, kad ste imali 5, 6, 10, nebitno, 12, 15 godina, koliko god. Neki stvari ste se jako bojali. I sanjali te stvari, i pričali o tome, i gledali možda takve filmove, serije, kako god, slušali takve priče. Posle nekoliko godina te stvari su vam postale smiješne. Ne kažem sve, ali velika većina stvari koje su vam bile baš ono zajebane i plašili ste se, postalo na kraju bude i smiješno i zanimljivo. I kad bi vam to sad izašlo kao problem i rekli je blago, hvala ti Bože na ovakvim problemima. Razumete? Ovo je jedna isto taka stvar, samo što je fora u tome što smo mi mnogo uzeli to za ozbiljno. Nas mnogo to plaši zato što nekako mi verujemo da je taj strah stvaran ili da može da bude stvaran, mi jednostavno se jako fokusiramo puno na to dešavanje, na taj strah, što nam se ne sviđa. Drugim rečima, bavimo se sa onim što ne volimo. Bavimo se sa tim stvarima koje ne želimo jednostavno u našem životu. Znači, nemojte se baviti time.
I sad neko rekao, lako je to reći, Jan Kačbo broj 1, znači samo prihvatite, znači, jednu vrlo jednostavnu stvar. Znači, ako vi nešto volite i želite i lepo vam je, sa tim se bavite. Ako vi nešto ne želite i ne volite, nemojte se sa tim baviti. Znači, dokle god vam to vaša slobodna volja i mogućnosti dozvoljavaju, nemojte se sa tim baviti. Ali ako dođe do toga, znači kao što se dešava kod pojedinih ljudi, kod dosta ljudi, da jednostavno život nema više drugog načina. Mora da im uhvati glavu i da im nabije u to što oni ne vole, da bi konačno osvestili to, jer oni žele da promene svoj život, žele nešto da im bude bolje, sve ekstra, ali neće da rešavaju probleme koji su možda sami napravili. Razumete? Ili im je recimo život nametnuo pa nisu mogli da se izbore s tim pa su to potisnuli i onda kad više ne može da se potisnu, onda mora da izađe. Znači, ako već morate, da kažem, da se bavite sa tim nečim što vam se ne sviđa, postoje jako lepi način bavljenja sa takvim stvarima. Znači, opet ja samo pričam o suptilnim stvarima. Znači, ako vi sanjate sad nešto što je loše, šta god da je to u pitanju, znači, i vi sad probudite se i to vam pravi problem. Vi morate da shvatite da su snovi onda jako bitna stvar za vas. Znači, ako se dešava nešto u snovima što vas uzrujava, znači što vas uznemirava i to na negativan neki način, to vam pokazuje da kroz te snove nešto jako bitno za vas se dešava što se vama ne sviđa. Znači, to je definitivno neka bitna stvar, nije nebitna stvar. Da je nebitna stvar, bolelo bi vas uvo, ali zato što vas ne boli uvo, zato što se plašite, razumete, zato što ne volite to, onda mora da je bitno nešto. Razumete, znači mora da je bitno, čim toliku pažnju od vas to usmerava. Znači, to je ta negativna strana te psihe, što mi kao zovemo negativna. Znači, ono što mi ne želimo. Baviti se sa takvim stvarima, potrebno je samo promeniti način gledanja na to. Znači, nije to da ne morate time da se bavite ili da po cenu svega ne želite time da se bavite. Ali ako već morate, ja kažem, da se bavite time, potrebno je da se promeni način gledanja na te stvari. Znači, ako bi samo čovjek shvatio samo jednu stvar, da sve stvari koje ga plaše, sve stvari i bića i iskustva i šta god da je to u pitanju, to isključivo ima veze samo sa njim ili sa njom, ne sa tim nečim drugim. Znači, to bi bilo, znači, 50% rešeno već. Sve što vi sanjate, to vi sanjate. To vaš proizvodi. To prva stvar. Znači, da ne mislite da neko vas mađija ili nešto se ne, to vi radite. Znači, čak i ako vam neko pošalje neku informaciju, vi je tumačite, vi razmišljate o tome, da li me ovo plaši ili me ne plaši. Kad bi sami neko poslao, ne znam ja, neko klovna sa makazlama, sve ću, pa ja bi se upišao od smeha, ali kao mali možda ne bi. Razumete, ja sam promenio jednostavno percepciju što se tiče tih stvari. I sam ja sad, ne znam, ja se prosvetlio, pa sad, nego samo se promijenila percepcija, ništa drugo. Ja sam shvatio samo šta se dešava. Razumete? Što se tiče tih iskustava, znači, broj 1, vi to nesvesno stvarate. Znači, vi to nesvesno stvarate, to jest mi. Ne stvara niko drugi sa strane, broj 1. Broj 2, to ne može da vas povredi ni na koji način. Znači, iz kako god sna ili vantelesnog iskustva ili kako god transa da se vi probudite, fizičko telo vam neće biti povređeno. Ono će biti ok. To je to. Znači, to je jako bitno da se shvati. Nema nikakve opasnosti stvarne. Nema. Nemojte da mislite sad na energetskom nivou nešto se desilo. Znači, na vašem energetskom nivou se dešava svašta nešto i kad vi prdnete. Pa se ne bojite toga. To vam je vrlo slično kad se vi plašite tako neke stvari. Znači, vi kad to uradite, i upravo kao šta se desi, pa prdno si ti sam, sa što možda nisi svestan toga, pa onda kad pomiriš kako je to ružno. To isto kao strah taj. Samo vi ste ga proizveli, o tome se radi. Znači, to je vrlo slično, mislim, malo smiješno zvuči, ali to je, kako kažem, to je bukvalno taj primjer. Mislim, nema drugi primjer za tako nešto. Još jedna stvar, znači, vezana za te strahove. Kad smo mi to sad shvatili, sad, da li će neko imati neku tehniku za rješavanje tih stvari, neki način, neku propusticu sam sebi da, ako što kažu. Znači, kako sad to rešiti? Ima mnogo načina rešiti. Jedan od najlepših načina
koji je da se reši tako nešto je da ako čovjek voli da razmišlja, da se bavi mentalno, znači jednostavno mnogo manje voli da osjeća, a mnogo više voli da razmišlja. Za takve ljude ima posebne stvari. Takvi ljudi treba da čitaju puno knjiga, da slušaju raznorazna filozofiranja, da ih neko ubeđuje u ovo, da im otklanja strahovi i tako dalje. I da oni sami sa sobom kontempliraju to i da dođu do zaključka, pa da, ovo jeste logično. I kad probaju, to je tako. Znači njima je potreban taj proces. Oni vole jednostavno to. Ja ne mogu da kažem da nisam takav, ni da jesam takav. Ponekad to volim, ponekad ne volim. Najviše volim se bavim osjećanjima. Je nekako više igračka, više za bilo šta, ali što se tiče osjećanja, to je nešto drugo. Znači, ako ste sad više mentalni tip, taj da kažemo, ne želim da vas klasifikuje, nego recimo trenutno vam se sviđa to mentalno zajebancija, da se bavite sa tim lakše, vam tako jednostavno logičnije da kažemo. Za vas može da se da dosta stvari, a ja bi jedno preporučio. Da, kada vam se desi tako nešto, znači sigurno su postojali momenti kad ste vi zaista bili svesni u tim momentima. Momenti kad ste se bojali, a bili ste svesni. Mogli ste nešto da uradite, odabrali ste da prekinete to iskustvo. Ili da se derete, da vičete, da se borite protiv toga. Sve te stvari pomažu, one bi pomagale da je to neka spoljašnja sila. To bi bilo ok, skroz. Ali zato što je unutrašnja sila, kad vi tražite pomoć, od koga vi tražite pomoć? Da vas spasi od vas samih. Razumete? Znači možda bi mogao neko da vam pomogne, ali kako da vam pomogne kad vi to sami radite? Jedina pomoć je da se samo osvestite. To je jedina moguća pomoć. Nikakva druga ne može da bude. Znači prava pomoć. Da vam sad ne da vam neko pomogne, nego recimo neko da vam da neku tehniku. Koju tehniku da vam da vi sami sebe pomognete? Znači, opet osvešćenje. Znači, jedino što može da se desi, ako je još u pitanju mentalni tip čovjeka da mora da prođe jednostavno kroz to u takvoj je fazi njegovog razvoja, ajde tako da kažem, da mora da prolazi kroz te procese mentalne, na primjer, da iskoristi tu svoju mentalnu snagu da radi dobro sebi. U tim momentima kad mu se to dešava, pa kako je to moguće, pa lepo. Ti primetiš da ti se nešto loše dešava, to je sad neko hoće da te gnjavi ili napadate ili te juri ili gledaš neku jako lošu scenu. Dok sanjaš ili dok svesno sanjaš ili dok imaš vantelesno iskustvo, paralizu sna, bilo šta od tih suptilnih stvari, razumete? Ono što nije fizičko, eto, time trenutno, o tome pričamo. Šta čovjek može da uradi? Jednostavna stvar. Zašto u tom trenutku čovjek koji razume da on to sve stvara, znači to je prva stvar, bez toga jednostavno to je početni korak, da ti shvataš ok, ja ovo stvaram, ali ne želim ja ovo. Odlično. E sad šta da uradiš? Ti treba da se setiš, pošto ti si, jel tako, u glavi trenutno, da se setiš neke lepog sjećanja. Jel to možeš? Možda ne možeš da pomeraš ruke kad si u paralizi sna, ne možeš da ispustiš glas, ne možeš čak ni da zažmuriš, vidiš kroz kapke, joj šta da radim, razumiješ? Pa što ti ne bi onda iskoristio svoj um? To niko ne može da ti zabrani, zablokira, čak ni ti sam sebi, zamisli to. Seti se lepog nekog sećanja, kad ti je bilo fenomenalno, kad si bio mali sa majkom, ocom, prijateljima, drugaricama, devojkom, momkom, razumete, kogod da ste. Sjetite se neke smešne scene, nešto što vam bude smešno, ili to nešto loše, kako bi to bilo da je to stvarno humor, da su stvari to sve samo glumci koji hoće da te uplaše. Oni su glumci. Zašto tu percepciju ne bi mogli da imamo? Da u stvari svi oni hoće tu, znate kako je to zanimljivo kad uplašite nekoga, pa vi se upišate od smeha, a oni misle da je to stvarno, i kad oni shvate da nije, oni se iznerviraju, vama to bude jako smiješno. Razumete? Znači možda to vama vaš um tako radi. Znači možda može ta percepcija da se da. Početni korak je samo da se osvestite da to stvarno tamo nije nešto stvarno. To vi proizvodite i to izgleda jako stvarno jer ste vi jako moćno biće, ali u suštini to nije stvarno. Ali ako, bez obzira što nije stvarno, vam se to ne sviđa, znači samo shvatite da možete to da promenite kroz sećanje, memoriju, koristite memoriju. Znači, neko kaže, pa ja ne mogu sad trenutno se setim nečeg lepog, a možeš da se setiš kako je to, recimo kad osjećaš da je nešto smešno. Jer znaš kako je to smejati se. Odmah će ti doći mnoge scene neko ko se smejao ili neko osjećanje smeha, radosti, razumete? Znači, samo je bitno da pipnete tu drugu sferu koja vam se sviđa. Mentalnom, svom nevidljivom rukicom u sebi da pipnete, a jo, pa da, ima i ovo, čoveče. I onda kad vi to pipnete, kad se vi setite nečeg smešnog, nečeg lepog, romantičnog, što da ne,
Znači, nečeg što je vama, ali jako lepo vašoj duši. Da se u tom momentu toga setite, vidjet ćete kako ambijent oko vas, sva ta bića i vi sami će kao u vojsci, da se postroje prema tome što vi osjećate. Drugim rečima, oni će da se promene u to nešto prelepo, presmišno, preromantično, prezanimljivo. Znači, u bilo šta drugo ako vam se to ne sviđa. I znate o čemu se radi? Ovo nije samo bypass za strahove. Ono što se dešava je da vi svoj um počinjete da koristite svesno. O tome se radi. Niste mu više na milost i nemilost. Shvatate? Nesvesni deo osvešćavate i lečite ga sa tim nečim što mu je stvarno lek. Znači, njemu nije lek da vi njega razumete, da vi razumete da, to je patnja, ja sam patio, ja sebi opraštam. To je sve super. Ali ponovo će se desiti nešto što će ponovo da dođe do toga. Razumete? Pravi bypass je to kad vi razumete da je sve to loše, vi oprastate i vi ste nekad bili loši, to je nekako super do jaja. Ali pravo rješenje da se u stvari vi fokusirate na ono što vi volite. Jer vi kad osjetite to što vi volite, što vam je smiješno, što vam je zanimljivo, što je vama divno, vi se nekako sjećate sebe u stvari. Vi shvatate da ne treba vama nikakav razvoj. Niti vam treba neko čišćenje. Vama samo treba da se setite ko ste vi, šta vi volite, šta vi želite. A ova situacija vas upravo primoravaju na to da vi u stvari birate. Izvoli, biraj. Imaš ovo, imaš ovo, imaš ono, evo biraj šta god ti hoćeš. Ima ljudi koji kažu neću da biram. To bi bilo idealno. To je neutralno stanje da je čovjek slobodan od svega toga. Ali ko ne može da gleda u to nešto strašno i da kažemo boli me uvo za to. Ko to ne može, onda biraj ono što ti je fenomenalno. Seti se malo svog divnog, prelepog duha, molim te. Razumeš, u takvim momentima se to rešava, to ne može posle toga da se reši. Ti posle toga o tome možeš da razmišljaš, da se pripremaš za taj moment. I kad taj moment stvarno dođe, ti ga otreseš ga, razumeš? Znači, to je priča vezano za strahove u suptilnim svetovima, u suptilnim stanjima uma. Znači, to je priča o tome. Znači, ako si u glavi iskoristi memoriju iskoristi. A ljudi koji nisu u glavi, koji više vole da osjećaju, pa onda su im van telesna ta iskustva, više vide oni svašta nešto, ali mnogo više toga osjećaju. I onda kad krenu da se osjećaju jako loše, podsjećaju se na neke stvari koje su se loše desile, ili vide nešto ružno pa se i osjećaju strašno loše, što je inače suština svega ovoga, taj osjećaj. A takvi ljudi, oni što mogu da urade je još prostiji od ovoga. Još jednostavnije nekako, makar za mene. Znači, u tim momentima kad se čovjek osjeća jako loše, zašto čovjek ne bi mogao da se osjeća dobro? Sad mi neko rekao, daj šta pričaš ti, bro. Pa ako se osjećam loše, da mogu da se osjećam dobro, ja bi se osjećao dobro. Ali o tome se radi. Nije strah za svakoga isti i nije predstavlja isto. Znači, kad se neko osjeća jako loše i boji se toga nečega zbog čega će se on osjećati loše ili ona, ono što može da se desi je da čovjek može opet da upotrebi tu svoju neverovatnu moć, kako bi to rekao, memorija. Da ne mora onda se seti nekih lepih momenata. Da li on može da se seti kako je to osjećati sreću, zadovoljstvo, biti u tom nekom duhovitom raspoloženju. Da li on može da se seti kako je to biti u romantičnom raspoloženju. Znači, samo da pozove ta osjećanja. On ne može da ih pozove ustima, ne može očima, ne može ušima, ne može mirisom, ne može dodirom, on ne može čulima, zato što čula mu govore ono što se trenutno sad dešava. Ali ono čime on može da ih pozove je to sjećanje. Razumete? Znači, sjećanje na takve stvari koje postoje u njemu, znači da zadre u sebe i da se ne bavi više spoljašnosti, bez obzira što je ta spoljašnost stvorena od strane nas, ali to i dalje spoljašnjost samo. Nema veze što je to samo unutrašnje malo. Znači, to je spoljašnjost koja se nalazi unutra, kao neki okvir koji smo ju napravili. Ali prava unutrašnjost, ona ne može da se definiše, nema oblika nikakvog. To su osjećanja. To je prava unutrašnjost. Ona nema ni oblik, ni izgled, ni zvuk, ni miris, ni ništa od toga. Mi možemo da damo taj kvalitet, ali ono samo po sebi je neutralno, ono nema to. Razumete? Za takve ljude je mnogo lakše. Znači, jednostavno se setite kako je to kad ste vi bili srećni nekada. Ako vam je lakše, možete to da zamislite, ali ima ljudi koji ne mogu da se sete takve stvari u tim momentima kad se osjećaju jako loše, razumete? Znači, setite se samo tih divnih osjećanja vaših. Jednostavno, bukvalno, kao da se sećate sami sebe. Mislim, ko ste vi drugo nego ono što volite?
razumete? Sad neko bi rekao, ba da, ali ja sam i ono što ne volim, znači, ti ako si ono što ne voliš, ti probaj da živiš zauvek u tome. Nije da ne možeš, nego možda ti i možeš da živiš jako dugo, ali ti nećeš. Što baš ti hoćeš to lepo? Hoćeš zato što si to ti, čoveče. Hoćeš ono što voliš, što ti je drago, što te čini srećnim. To je po tome se vidi šta je ljudska priroda. Ljudska priroda nije ni tama, ni svetlost, ni lepo, ni ružno, nego ono što je, znači on najviše voli. Zamislite, to najviše voli, pa to mora da je on. Nema šta drugo da bude, toga podsjećanja njega samoga, kao da se podsjeća sve više na to. A ono što ne voli, odmačinje se od sebe. Znači to pipneš jedno, dva put, i ako si lud ti pipni 3 puta, ali 4. put neš sigurno pipnuti. Kad te već opeče toliko. Ima ljudi koji teraju sebe da zavole nešto što u stvari oni ni ne vole. Nego kao ajde da nađem nešto u tome što je lepo. Pa se muče, tako onda kad im bude muka više od toga, onda se sklone od toga načisto, odbace to. I vrate se ono što ne moraš da se trudiš da voliš. Nego stvarno to radiš zato što ti je lepo, zato što si to ti. Tako da priča o tim strahovima koji se u suptilnim svetovima, da ne pričamo mi o fizičkom svetu, izvinite molim vas, nego samo o suptilnim svetovima, jer to je mnogo sigurnije, jel tako? Pa da vidimo, možda možemo i nešto i ovamo da prebacimo, je u suštini samo priča onome što čovek, znači, je potiskivao. Znači, kad čovek to potisne, kad beži od sebe, kad se sklanja, kad se boji da je nedovoljan, da je loš, da je slab, da neće to moći, da je to preveliko za njega i tako dalje. To su stvari ti pravi strahovi od čega se sve drugo grana. Shvatate? Znači oni nas dovode do takvih situacija da mi shvatimo da mi to možemo, da mi to jesmo. Da mi možemo, da mi jesmo i da to zapravo nije ništa za nas. Da prepreke ne postoje samo u umu. Znači dok ih ne prevaziđemo, poslije nije više prepreka. Shvatate? Znači to nije nešto što je stvarno loše. Nego to je jednostavno ono što mi samo zamišljamo da smo možda, ne možemo da se izborimo s tim, ili možda smo mi ovakvi loši, ili možda je to loše. Znači to je sve možda, to je samo um. Znači, a ono što mi osjećamo je to već mnogo drugačija stvar. Kad bi ja sad vas pitao, posle takvog nekog iskustva, kad vam se desi nešto loše, pa čoveče Boži, da li bre, možda ti stvarno si loša osoba čim tako loše stvari doživljavaš. Razumeš? Znači, sve snovi su ti loši, ružni. Vantelesni snova ružno. Odvratno se osjećaš. Sa drugim ljudima, drugi ljudi se odvratno ponašaju prema tebi. Neko bi rekao, pa čovječe, možda je problem do tebe. Možda si ti budala. Razumete? I svako bi se složio s tim, jeste, sve je to tako. Ali fora je u tome da možda se ti, druže moj, u stvari konstantno boriš sam sa sobom i konstantno si u glavi i konstantno pretpostavljaš i živiš u mislima više nego u stvarnosti. A stvarnost nije ni fizička, ni suptilna, niti energetska, niti duhovna. Znači stvarnost je stvarnost. Ona obuhvata sve to. Znači mi bukvalno samo skačemo po tome kao neki kosmički kengur. Sad sam ovde. Znači sve je to stvarnost, čoveče. Ali fora je u tome što se tiče misli. Misli one stvaraju kobajagi stvarnost. To je kao šta bi bilo kad bi bilo. I onda kao joj, ako bi se desilo, pa odeš u još gore, pa ako se desi ovo, možda se desi ovo. I ti sad, čoveče, počinje sebe da uzrujavaš i da maštaš o tome i kad dođe to suptilno stanje svesti, ti to zapravo možeš i da vidiš. I posle se pitaš, pa šta se sa mnom dešava, što moj um to zamišlja, zašto je to tako? Ama prođi se više zašto je to tako. I koji su razlozi toga? Razlozi mogu da budu beskrajni. I čak i ako nađeš pravi razlog, on ti neće pomoći da to zauvek rešiš. Pomoći će ti samo da dođeš do određene tačke da vidiš da si ti u stvari prešao iz toga što ti voliš ono što ne voliš, eto. To je to. I onda kao to te sad uči da ti radiš samo ono što voliš. Znači, okej, čovek i treba, ali možda čovek ne može baš uvek da radi ono što voli. Šta ćemo onda? Znači, potrebno je da se promeni ta percepcija prema tome što nas boji. Znači, ono čega se ja plašim za drugog je možda smiješno. Znači, to nije univerzalna stvar. To je univerzalan osjećaj, ali nije univerzalna stvar. Znači, sva za svakoga ista. Znači, ono o čemu mi ovde pričamo je da jednostavno, kako to da opiše, znači, kad ti shvatiš da si ti nedodirljiv što se tiče tih stvari, znači, onoga čega se čovjek boji u suptilnim svetovima to je jednostavno izmišljeno od strane njegovog uma.
Znači, kad čovjek zađe u pravo, u stvarno vantelesno iskustvo i u stvarnost, to njemu ne može da deluje nešto strašno da je u pitanju. Razumijete? Zato što kad čovjek shvati, malo više nauči o sebi, čega on ima da se boji, bre, čoveče? Ali sve dok se bojimo, to znači da nije to stvarno. Mi treba malo da promenimo tu percepciju, da malo mi očistimo tu prozor, da vidimo stvarno, pa jebote, tu stvari ogledalo, nije prozor, razumeš, ono? Znači, samo bukvalno promenite, znači, tu percepciju iz gledanja konstantno u crno i u te strahove i promenite u gledanju nešto što vam se jako sviđa, što vam je jako lepo vašoj duši i duhu. Znači, naviknite vaš um da se bavi sa time. On je neutralna sila, znači to je sila našeg sopstvenog duha, našeg bića, nešto što se zove um. I on se barata mislima. Ajde da kažemo misalnim tim poljem. Znači, on nije ni dobar ni loš, on je bukvalno samo stvar navike, kako ga naviknete na nešto. Navike ovako mogu da se promene, ovako, pogotovo mentalne navike. Nemojte, molim vas, da verujete bilo kome, nemojte ni meni, ali probajte da uzmete u obzir da bilo koja navika može jako brzo da se promeni, bez obzira što se godinama stvarala. Razumete? Zato što vi bilo koju naviku možete da raščlanite, da je totalno uništite logikom samo logikom. Znači, kad joj izmaknete tu stolicu ispod nogu ili kako ljudi kažu, taj pod ispod nogu, znači kada izmaknete to na čemu ona stoji, ona počinje da pada i to je kraj priče, tu njeni efekti, neke navike, recimo navikli smo, ne znam ni ja šta sad, navikli smo recimo da se bojimo određenih vrsta ljudi. Kad vidimo da je sad neko glasan ili nešto, mi odmah, možda da se samo ne deru na nas ili ko zna šta će da bude, znaš. Nema veze da li su oni pametni ili nisu pametni, ili imaju šta da kažu ili nemaju šta da kažu, oni se deru. Mogu da budu i manji od vas, šta god, oni se deru i vi se sad boji. I to je određena vrsta navike. Ali kad bi vi samo stali, znači i pogledali u te ljude, kakvi god da su i koliki god da su i šta god daje, i zapravo čuli o čemu oni pričaju uopšte, nema veze kojim tonom pričaju, ali kad bi samo čuli šta pričaju ti ljudi, vama bi bilo smiješno to. Bez obzira, ako vam se ne sviđa da neko glasno, sad kod neku glasnu muziku što neko ne voli, ok, ne morate se prilagođavati ničemu, ali samo je fora u tome da ta emotivna reakcija koja je u pitanju da se osvijesti, da vi vidite da u stvari to nije ono što vi zamišljate da jeste, nego samo vidite šta jeste. Znači, ne mogu vam ja reći šta jeste, ali mogu da vam kažem sigurno šta nije, a to nije ono čega se vi plašite. Razumete? Čak i ako se desi da je potpuno identična stvar onoga čega se vi plašite, vi kad bi samo vidjeli to, vi se ne bi bojali više toga, nego ono što nas plaši su samo pretpostavke. Nas plaši samo šta bi bilo, kad bi bilo, možda je to stvarno tako, razumiješ? Nije stvarno tako. I da jeste stvarno tako, kad ja znam ko sam ja, to je za mene ništa. Ono je spalo 10 nivoa ispod mene, boli me dupe za to. Znači, kad skontamo da mi nismo ni na jednom nivou, da mi, znači, smo van svih mogućih i nemogućih nivoa. Da je nivo bilo koja sprdnja, znači, i 100.015. nivo božanske prirode za nas jedna velika zajebancija. I ispod zemlje onih 115.000, razumijete? To je sve zajebancija za nas. Zašto? Zato što nam niko ništa ne može, niko ništa ne smije i niko ništa, kako to mogu da kažem, niko ništa ni ne želi da ima u suštini sa nama kad smo mi takvi kakvi jesmo u strahu. Razumijete? Znači, taj strah nije samo odbojan za nas, mi smo odbojeni, nego odbojeni za druga bića. Znači, to je bukvalno kao neka vrsta otrova koje mi pravimo u sami sebi. I to energetskog otrova. Znači, ne možemo mi da zarazimo druge ljude sa tim, ali možemo da ih povređujemo. Da pravimo neke akcije koji povređuju zato što eto mi se osjećamo loše. Ja vam kažem, promenite vašu percepciju. Znači, neko bi sad rekao malo po malo, ali ovo nije video malo po malo. Ja vam kažem, promenite vašu percepciju u momentu kad se to dešava. Znači, uradite to. Nemojte se pripremati za to. Uradite to. Zašto kažem uradite? Zato što priprema bi bila u redu ako ti možda pogrešiš negde. Ili imaju neke teške posljedice, pa priprema zato što... Ali nikakve posljedice nemaju. Nikakve posljedice nemaju. Bukvalno možete da radite šta god vi hoćete. Šta god hoćete možete da radite u suptilnim svetovima.
I nema šanse da vas niko ni okrivi ni za šta, ni da vas kazni ni za šta, ni da vi pogrešite, niti može da se desi nešto loše vezano za vas ili za bilo koga drugog. Sve dok se vi borite sa strahovima. Druga bića vam nikada prići neće. Nikada. Oni ako priđu, oni znaju da je 99% šansa da ih vi uništite nesvesno, ne znajući ništa o tome. Ali oni vrlo dobro znaju ko ste vi. Razumete? Kao što vi vrlo dobro znate nekog čovjeka koji je ogroman i jak i on kad hoda, zemlja se mrda. Ali on jadan nije svjestan toga, on misli da je to normalno da se zemlja mrda. On ne zna da je to zbog njega zato što je on ogroman, ali vi kad ga gledate sa strane vi to vidite. Tako vide nas ta druga bića. Aj sad ti priđi njemu. A on zamišlja, on ko da je u polu snu konstantno, on sad misli ti mu priđeš zdravo, on misli možda ti si prišao i rekao, alo bre meme što to radiš, spljoštite, razumeš? Ili krene da beži od tebe tamo, ali ode na nešto drugo i sve to razruši, razumete? Znači, ko će tako nekom da priđe? Znači, to samo neka anđelska bića koja su spremna na samouništenje zbog ogromne ljubavi mogu da nam priđu. A ovo ostalo, ko će tu? Ba čak ni oni. Znači, ja vam samo kažem, možete da razrešite sve strahove koje vi imate. Pričam o suptilnim svetovima. Znači, san, lucidan san, neke trans stajanja, znači van telesne iskustva, astralno projekcija, mentalno projekcija. Šta god da tu vidite je podložno vašoj volji. Bukvalno podložno vašoj volji. Znači, to je jedini taj zakon. Ako ne možete nešto da promijenite mislima, ili nekom vašom snagom volje, ili šta god da je u pitanju, znači ono što vi možete da promijenite je kako vi to doživljavate. I ja vam to toplo preporučujem. Nemojte se baviti spoljašnjim fenomenima, koliko god oni bili suptilni i unutrašnji, bavite se unutrašnjim fenomenom. Kako se vi osjećate, znači kako vi vidite to oko vas, znači ko ste vi u tom momentu, bukvalno samo to nebitnije. Jer ako vi dolazite iz pozicije, znači da sam ja samosvjesno biće koje ovo ovdje sve zamišlja i nešto mu deluje da je stvarnije, ovo mu deluje stvarnije, ovo mu deluje stvarnije, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. I to je stvarno tako, ovo mi se jako sviđa, ovo mi se ne sviđa. Onda šta god da se dešava, šta mene briga. Da li ja to promenio ili se ja sklonio odatle ili šta god, uvijek će mi biti lepo, zanimljivo, prijatno iskustvo. Čak i ako se neprijatne stvari dešavaju. Zašto? Zato što sam ja stvarniji od tog iskustva. A ono što je iluzija ne može da pomeri niti da povredi ono što je stvarno. Stvarno diktira iluziju. Ono je znači to što postoji stvarno. A ono što je iluzija, to samo po sebi govore, to je samo nešto što liči da postoji. Izgleda. Kao kad bi ja sad kroz prozor video nešto na Dunavu kako pluta. Ja sad izgledam odavde, ja u suštini ne znam šta je to ako ne vidim baš dobro. Liči mi na drvo, ali možda mi liči i na anakondu. Ja sad počinjem, jebote što, ako je stvarno to anakonda, razumijem, ima anakondi u Dunavu, buraz, ono neću više dužim tu, razumijem, ako uvati dole, gotovo sam, ono jača je, razumiješ ono šta da radim i to. Svatate, znači, ja ne znam šta sam ja video, ja krećem da pretpostavljam šta sam video, ja se uplašim se od toga što sam ja pretpostavio da mislim da je to se zove iluzija. Vidite odakle to dolazi? Znači to sve dolazi iz razmišljanja o tome. Konstantno je mašte o tome razmišljanja, prelepljujem nešto na ono što stvarno što vidim, ja prelepljujem i onda kad se uplašim od toga kaže, joj čoveče, ja više ne želim ovo da vidim. Nije to da ti to više ne želiš da vidiš, nego ti ne želiš da se bojiš. Ti ne želiš da se bojiš, a ne da vidiš neku određenu situaciju. Ili ne želiš da ti bude loše, da se osjećaš loše. Znači, time treba da se mi bavimo. Onime što stvarno zapravo i možemo i treba. Ja sam rekao na koji način to možete da radite. Birajte. U tom momentu kad vam se to dešava, birajte. Kao, ok, ajde da se setim. Ovaj sad hoće da me zakolje u redu, ali kolje me već 10 noći za redom. Mogu li sada jednom u 10 puta da kažem, ok, umjesto toga, možda je to u stvari neki moj prijatelj, ja to ni ne znam, koji se zajeva sa mnom. Jesam imao, seti se nekog svog prijateljstva. To se sve dešava u jednoj sekundi, vi možete se setite 15.000 stvari, vi to sami znate. U jednoj sekundi, 1, 2, vi ste ko zna proživjeli već ceo život. U vašoj glavi vi znate kako je to. Što ne bi iskoristili tu moć mi? Setite se nečeg fenomena, odmah, znači na iste sekundi će da vam se pokaže to. Odmah će sve da se promeni. Zato što stvarnost diktira iluziju, diktira ono što je nestvarno.
Razumete? Jer to stvarno postoji. Osjećanja stvarno postoje. Ona su mnogo stvarnija od toga što mi vidimo. Ja ne mogu da kažem da je to najveća stvarnost moguća što mi imamo osjećanja, ali to je mnogo stvarnije od ove iluzije. Znači koristite to jednostavno. Drugim rečima, to je osvješćivanje čovjeka u celom njegovom potencijalu, ali ja bih rekao opet, to je samo jedan deo tog potencijala, znači misli i osjećanja. Razumete? Mi samo pričamo o mislima i osjećanjima. Znači, neko bi se rekao, pa jel postoji još nešto? Pa postoji mnogo toga u čoveku, ali fora je u tome da su ovo neke primalne, osnovne stvari sa kojim mi možemo da pravimo čarobnjaštvo, znači. Posvetite se malo tome i to je to. Znači, ovo bukvalno pričam sad, evo, ovo je kao mali neki video, ali sad sam malo, kako se zove, odužio, upravo zbog toga, zato što je ta tema nekako, zbog ove teme sam se odlučio, zato što sam u porukama jako puno dobio pitanja vezano za ovo o čemu sada pričamo. Na Facebook stranici Kosmički čovjek je bilo isto također jako puno i pitanja i postova i priče o ovome, i također na YouTube kanalu. Razumete? I onda sad kad se sve to spoji, ne bi bilo loše objasniti baš to, mislim, eto, na način na koji ja vidim. Ja ne kažem da sam ja lično neustrašiv, da ja nemam nikakve strahove i tako dalje. Ali ja ne razmišljam o svojim strahovima. Razumete? Jer ja kad krenu, aj sad da vidimo čega se ja bojim. Meni odmah, ne mogu vam opišeti, kao da mi je, sad ja hoću da zamišljam nešto što mi je smiješno. Ja sad kao još, ajde setim kao mali, što sam bio, čega sam se bojao. Bojao sam se Lutke Anabele, onaj film, ne znam da li vi znate. To je meni postaklo nešto da ja imam noćne more jedno 4, 5 do 10 večeri jedno za drugim, zaredom. Znači sam ja bio baš mali čovječe, razumete? Sam imao 20 godina čovječe sam imao. I to se meni dešavalo. Sad mi neko rekao, aha, čega se ti plašio, ja sam malo sutra, ali kad ti to sanjaš, buraz, razumeš? A ja ne znam da ja sanjam, što je za mene stvarno. Tu je srž ta straha, mislimo da je stvarno. Toga sam se ja, da kažem, plašio. I onda kad sam konačno izašao u susret sa time i vidio da u stvari, pa čovječe bre, ja nisam, to me samo smara, nisam povređen od toga, nije stvarno. I onda sam već počeo da budem malo, okuražio sam se. Počeo sam sad da se kurčim, što kaže, razumijete. Ja sam se onda i borio protiv toga i svašta nešto, ali konačno razrešenje je došlo od toga kad sam ja vidio da sam ja jači od toga. Ja sam jači od toga. I onog momenta kad sam ja shvatio da to mene ne može da povredi, da sam ja jači od toga, to je prestalo. Razumete? Ali to je bila fora, to opet kroz um. To je bio teži moj način. A druge strahove ja sam rešavao na to da kad ja vidim nešto i da sam ja nemoćan, ja stvarno ne mogu da se pomerim, sam sam sebe zaključao, ajde vidim šta mogu. I onda se setim tako nečeg lepog. I onda kad se ja setim tako nečeg lepoga i dalje vidim to ide ka meni, ali ne vidim to kreće da se menja. Kao da ovo što ja razmišljam počinje da se stvara ispred mene umjesto toga što ja vidim. I ja kad sam vidio, pa ja ne moram se borim s tim čoveče. Ja ne moram konstantno da budem jači od tog nečega da bi ja to savladao. I joj, ludače Božidar. Kad sam ja otkrio tu nevidljivu tastaturu emocije i osjećanja koja može da digitalno i mentalno stvara stvarnost oko mene u koju ja mogu da živim. Inače, razumete, što bi se ja bavio bilo kakvom silom ili merenjem snage ili tako nečego. Koje merenjem snage kad to sve dolazi, to je sve moja snaga i to što ja vidim tamo i ovdje i sve ostalo oko mene. I s čim se ja merim? Ja se merim sam sa sobom. Znači, to je to razumevanje. Sve zavisi na kom je čovjek nivou razumevanja samog sebe. Znači, ili da kažemo zainteresovanosti, radoznalosti o samom sebi. Mnogi ljudi nisu uopšte radoznali vezani za sami sebe, za svoje energije i nivoe i polja i tako dalje. Za sami sebe su nezainteresovani, ali su izuzetno zainteresovani za ono tamo. Za takvim ljudima se ovakve stvari dešavaju u ogromnoj meri. Dešava im se nešto što ih jako plaši s polja, ili se boje sveta, ili se boje situacije, boje sve, žive u strahu. Nikako neće da se posvete sami sebi, neće da pogledaju sebe. Možda se toga i najviše boje u suštini, pa je to zbog toga. Ja vam kažem, ovaj video u suštini može da dohvati takve ljude, ali ovaj video je za ljude koji su polako krenuli ipak da se okreću sebi ili su se okrenuli sebi pa su naišli na neke vrste prepreka. Ja vam kažem, jedina prepreka ona koju mi stvorimo. A načini kako mi možemo da
shvatimo to samo, da po znacima navoda prevaziđemo te prepreke, da u stvari što više i više uđemo u našu srž, u nas same. A to je ono što mi volimo, što želimo, što nam je prelepo. Da se osjećamo jako dobro. Tu je naša snaga. Tu je naša stabilnost. Znači tu je naše svetlo. I tu mi treba da budemo. Mi možemo da idemo da se zajebavamo svuda i svašta nešto da radimo, ali kad se vratimo sami kod sebe, mi smo na našem terenu, o tome se radi. Znači, a strahovi se upravo bave time, oni se bave time da mi mislimo da su oni stvarni i da mi nemamo nikakvu moć na time da nešto nas možda povredi, da ugrozi, na tim stvarima. A mi kad smo u našem centru, šta nas boli? Pa mi možemo i zajebanci da stvaramo takve strahove, nek se kolju jedno među drugom, čisto da vidim kako se to izgleda, ko film sam da stvaram. Znači, samo je bitna ta svesnost, da mi osvestimo malo ko smo to, a dolazimo do toga tako što ćemo se osjećati jako lepo. Znači, evo ja sad dok pričam ovo, evo jedna stvar, vi možete u sekundi sad da isprobate mnoge stvari vezano od ovoga što sam ja pričao. I vi možete da se sjetite neke vaše lepe scene iz vašeg života. Evo kad ja kažem neke stvarno lepe scene iz vašeg života i kad bi zatvorili oči i pustili jedno 5 sekundi samo. Prvo što vam dođe na pamet. Prvo što vam dođe. Sigurno bi se sjetili nečega. Pa čekaj, ako je to neka zajebancija, glupost po tome, ali vi ste se osjećali lepo, tako? Svatate, iz cijele ove priče je sažeta upravo u tih 5 sekundi. Da se čovjek samo sjeti neče što je divno i lepo. I vrlo često da se sjeti toga. Da on vidi koliko u stvari on uživa u tome, čoveče. Da bolje mu je mir nego uzbuđenje vezano za strah. Lepše mu je tu. Da malo naviknemo tu našu silu, da je usmerimo, da je osvestimo, koja se zove da u stvari ona nas ne smara. O tome se radi. Da vidimo gdje je njeno mjesto. Ja ne pričam sad ovdje kao to je neki moj rob i ja mu govorim šta da radi. To je moja sopstvena sila i energija kao ova ruka ovdje. Ja sa ovom rukom ne pregovaram, jel možeš moliti da ideš gore ili dole? Znači ona je produžetak moje volje. I zato što ja to želim, to se dešava sa njom. To je isto Nema nikakvih pregovora tu sa umom. Znači ono što, kad se dođe do tog stadijuma da mi potpuno osvestimo naš i sami sebe, znači ne sad na prosvjetljenje, nego samo da se osvestimo ko smo, ništa drugo. Tu više nema nikakvih pregovora, nema mene i mog višeg ja i mog nižeg ja i moje senke i tako dalje. To sam sve ja, druže moj. Razumeš, znači to sam sve ja zato što ja to jednostavno vidim. Ja mogu da se zajebavam sam sa sobom. Da stvorim ja kakva bi ova ličnost bila, pa da kad stavim ovu ulogu šta bi to meni reklo. I onda kao to ide. Ili da budem nesvestan, pa to mi se dešava, pa ja zamišljam da to mora da je neko drugi, to ko zna kakvu on imstor imao šta ono, i onda ja stvaram to i postane mi stvarno. Znači, nije to niko drugi, to smo samo mi. Znači, probajte. Znači, ne znate dok ne probate. Probajte. Nikakvu rizik ne postoji, pogotovo za ovo što sam ja rekao. Rizik postoji da sad vi zamislite nešto lepo. Koji je rizik? Daj, nemojte me zabavati. Da sam ja sad rekao, treba da mantrate nešto, treba da dišete na određeni način, da uradite ono, tu bi možda i moglo da se nađe neki čak i opasnosti, otkud ti znaš, razumeš? Ali da ti zamisliš nešto lepo, pa koja je opasnost u tome? Pa to je jedina opasnost i za taj strah. To jeste opasnost, ali za strah. Razumete, znači, samo se bavite s onim što volite, pogotovo u takvim iskustvima koji vam deluju beznadežno i bezizlazno. Znači, vratite se malo sebi. Kad kažem vratite se sebi, to nije filozofsko nešto. Samo onom što volite, što vam se sviđa, iskoristite ogromnu moć vašeg sećanja, vaše memorije. Bez obzira da li se samo sećate osjećaja ili čak cijele slike ili nekog zvuka. Šta god je u pitanju. Najbitnije je da se vi tamo tako samo osjećate. O tome se radi. Eto. To je ovaj pod znacima nada kratak video, skoro sat vremena. Htio sam malo da popričam o tim strahovima, koji su u stvari samo drugo ime za nešto što smo mi jako dugo ostavili po strani. Ništa drugo. Eto. Znači, uzeli smo za ozbiljno nešto što je totalno iluzorno, nešto što ne postoji. Znači, ja ne mogu da imam saosećanje prema nečemu što postoji. Prema nečemu što ne postoji, pardon. Ja mogu da imam saosećanje prema nečemu što je stvarno, što je svesno, ali kako ja da imam saosećanje prema nekom strahu? Ja mogu da imam saosećanje prema sebi da kažem, ok,
razumeo sam sebe iz prošlosti, tačno vidim, skontam što sam se toga bojao. I logično je bilo, mislim, ko se ne bi. Ali sad, to je pitanje pravo. Sad? Da li je sad tako? Znači, da ne gledamo više prošlost. Znači, on je samo jadan u prošlosti, on ne može biti ni u sad, ni u budućnosti, on je u prošlosti. Tako da, ajde mi da se bavimo malo sobom i oni što je stvarno. Eto, to je to. Hvala vam puno na slušanju i vidjet ćemo gdje da stavimo uopšte ovaj video. Malo je duži, ali eto, to je to.